Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan klip. Danas vam pokazujem auto koji me ispoštovao i preživeo sve i svašta, a ja ću zato da ga sređujem. Tako da, koga ovo zanima, nek ostane u nastavku videa. Ko prati od početka kanal zna da sam vozio i već je kod mene, ja mislim ovo je auto koji je rekordni broj godina kod mene, sigurno jedno 6 godina. U pitanju je Passat B5 Plus sa dobro čuvenim 1.9 TDI motorom od 96 kW ili 130 konja. Vidjeli ste par slika u uvodnim kadrovima kako auto izgleda. Auto je preživeo u zadnje 2-3 godine sve i svašta. Čak sam vam i spominjao da ću raditi test, da vidim koliko su stvarno izdržljivi ti kod nas, kako da kažem, dosta popularni na Balkanu 1.9 TDI motori i mnogi ljudi se kunu u njih i veruju i kažu da su neuništivi. Ja sam ih testirao i sad ću vam ispričati deo moje priče. Aj počet ću malo od interijera. Kao što vidite, auto ovdje pali se na taster već pa ima sigurno jedno 3-4 godine. Ni to nije rešeno. Evo vam signalne lampice. Ove lampice sve konstantno gore, pa sigurno godinu i po, ako ne i dve. Šta ima? Dobro, rezervu ćemo odmah zanemariti. ABS, ESP, to su dole senzori na točkovima. Sad ću vam pokazati, samo moment da izađem. Evo, sad ću pokažem ovdje, samo moment. Vidite ovo, kao da auto nije korišten pa bar 2-3 godine. To je iz razloga što, samo da fokusira, nema klešta. Evo ovdje, prednji disk, znači auto se vozio se često, znači disk radi, ali zadnji, vidjeli ste. E sad, znači objasnio sam zašto gore ove dve lampice. Ajde, akumulator on pali još uvek, gorivo dobro. Tečnost za šoferšajbnu ili vetrobransko staklo. Nema tečnosti zato što je dole na samoj bočici pri dnu pukla je i jednostavno kad sipam iscuri, tako da ne vredi. Ulje, auto se vozi ispod minimuma, na meraču nema kap ulja već od negde, pa ima jedno 7-8 meseci. Nekad dolijem litar, nekad ne, ostavim ga tako i vozio se tako. Grejač, airbag, znači to su neke lampice koje konstantno gore na samom autu. E sad, šta sam još zaboravio da ne pomenem? 20.000 ulje nije sigurno, ni jedan filter nije promenjen, ako ne i više. Zašto se to odigralo? Naravno, koji svakom u životu naleteo je jedan period gdje nisam imao financija i zapustio sam auto. Kad sam došao već do dela, kad mi nije ni vredelo ulagati jer trebalo je dosta novca, onda sam prešao, uzeo drugi auto, on je ostao sa strane i krenuo sam da testiram taj 1.9 TDI motor. I jasno, neko će reći, aj življavaš se, uništavaš auto. Ne uništavam, jednostavno je bio zapušten, bio je pred kraj i hteo sam jednostavno da ga testiram, a onda u jednom trenutku da uložim određenu sumu novca da ga dovedem u pristojno stanje. Jer ovakav auto, prvo, nije bezbedan da se vozi, ne bi nikom želeo da prodam takav auto, drugo, da ga prodajem na otpad, ni to nisam želeo. Tako da ostao sam u situaciji gdje nije vredelo ni ulagati u auto, ni sređivati ga. I tako je vožen. Auto je još registrovan pola godine. Da krenemo redom. Znači, rekao sam testove izdržljivosti, motor je se pokazao, znači čak je bez ulja vožen pola godine. Znači, na onom meraču šipci nema kapi ulja na njemu. Nekad, kažem, svaka 2 mjeseca, posle nekih par 1000-1500 km dospem litru, on to brzo potroši na neki donji deo. Motor stoji malo nakoso, da li je do toga dihtung je ona izgore od glave motora, tu pušta ulje. Da li je do toga jednostavno izgubi sa šipke i onda posle non stop gori žuta lampica, čekam dok ne blice crvena, a onda znam da je baš problematično i onda mu dospem litru ulja. Točak ste vidjeli, puklo je bilo crevo u jednom trenutku i kočioni klip zato što su
pločice bile potrošene, izleteo je. Znači trebala su ona druga klešta da se uzmu, jednostavan način, presečete do ovog dulja, stavite šraf i uklonite ta klešta. Auto naravno pri većim brzinama sa 80 ako naglo zakočite zabacuje na jednu stranu i naravno nije bezbedan za vožnju. Jedna velika stvar koja me iznenadila, moram da otvorim prozor, jako je vrućina, a opet hoću da imate što bolji zvuk. Jedna jako velika stvar, autu viskoventilator i hlađenje motora ne radi već pola godine ili više u zimskom periodu. Ja s ovim autom nisam nikud išao dalje od 20-30 km da se napravi u jednoj vožnji i to je to. Znači lokal, neki malo jači lokal i to je to. Jednostavno pređete tih 30 km, ugasite, u sistemu fali pola litre rashladne tečnosti, sipao sam vodu naravno, viskoventilator ne pali, auto se često pregrevao. Znači neki auti jednom prokuvaju, dignu temperaturu i naprave havariju na motoru. Ovaj je konstantno kuvao, pa sigurno 100 i više puta i dan danas pali bez problema, radi i funkcioniše normalno. Tada, posle ovih nekih testova, shvatio sam da ovi 1.9 TDI motori su napravljeni da baš izdrže. Znate kakva je situacija kod nas generalno na Balkanu, kakve su financijske mogućnosti, kogod uzme ovaj 1.9 TDI, ako nije baš već uništen, služit će ga za neke osnovne potrebe. Naravno, vi sad da kupite primjerak kao što je moj auto, da uložite 1000-1500 eura, jao glavobolja, kao i sa svakim lošim primjerkom kad se uzme, ali ovi motori pokazali su se vrhunski. Evo sad auto nije paljen, pa jedno sigurno nije paljen, pa 3-4 dana. Evo kako pali. Znači, paljenje posle 2-3 dana stajanja. Auto pali, radi i to je to. Vidite vibracije, vidite sam interijer. Brave nema. Polomljene, plastike polomljene. Možda će neki napisati da sam i kao najgora stoka poneo se prema ovom autu, ali jednostavno kad nešto se desi i pukne, ne zamenite na vreme u 6 godina, onda samo dovedete auto u ovako užasno stanje. Nebo je palo. Šta da se radi? Šta je tu je? E sad, vidjeli ste ispred, najčešće vozim ovoga Focusa, koji je isto predstavljen u nekim od klipova. Odličan gradski autić, tako da definitivno ovaj auto će, pa ja se nadam, negdje tamo 10. i 11. mjesec krenuti detaljno da se sređuje i radit ću jednu restauraciju, ajde da kažem. Tako da bit će zanimljivih videa, dosta stvari ću raditi sam, neću raditi jedino generalno na motoru, to će neko drugi raditi, ali potrudit ću se da snimim. Tako da, eto šta se ukratko dešava sa Passatom, kako se pokazao taj auto, šta je sve preživeo i verujte mi, kad naši ljudi sa Balkana kažu da je 1.9 TDI vrhunski motor, ja se slažem sa tim i svašta preživi, izdrži i da, i u ovakvom stanju ovaj auto me ni jednom nije ostavio na putu. Nikad. Desi se kvar, desi se, ne znam, puknu vakum creva, raskače se, auto nema snage, slabije koči, ali te doveze kući i to je to. Tako da, sve moje preporuke za 1.9 TDI. Da, još jedna stvar, rekao sam u prošlom klipu, spomenuo sam, giveaway je u toku. To jest nagrade za sve vas, kanal je porastao, zahvalan sam vam i rekao sam u svakom klipu koji dostigne 1000 lajkova, nekoga ću izvući iz komentara i dodeliti neku novčanu nagradu, neki deo za auto, vidjet ćemo kako kad, ali znači jedini uslov je da klip dostigne 1000 lajkova i da bude negdje u klipu vaš komentar kako bi mogao da vas izvuče. Tako da to je neki vid zahvalnosti prema vama koji pratite ovaj kanal i podržavate. Ništa ljudi, eto to je to ukratko za ovaj klip. Vidjeli ste kakvo je stanje Passata, rekao sam sređivat ću ga uskoro, pred kraj godine krenut će sređivanje jer jednostavno ovaj auto nema vrednost neku, nije kolekcionarski primjerak, ali meni je vrlo drag, poslužio me u najtežem periodu i nikad me nije izneverio i zato hoću da ga sredim i jednostavno auto je i dan danas
maksimalno funkcionalan. Tako da, eto, to je to za ovaj klip. Od vas like, share, komentar neki vaš na sve ovo, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!